Gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić sa funkcionerima lokalne samouprave obišao je raskrsnicu na uglu Dunavske i Partizanske ulice u Požarevcu, gde je postavljen novi semafor u mesnoj zajednici Burjan. Nakon određenog perioda testiranja, ova signalizacija je zvanično puštena u rad. Direktor Direkcije za izgradnju Požarevac, Slavko Živković, rekao je da će se, ukoliko vreme dozvoli, nastaviti sa započetim projektima prema planu rada i tokom zime. Vrednost ove investicije je 5 miliona dinara. Tu smo imali, naši sugrađani su imali velikih problema u saobraćaju, vrlo je rizična raskrsnica, imali smo i dosta saobraćajnih udesa i najviše zbog toga i zbog bezbednosti, znači, smo napravili semaforizaciju. Danas će gradonačelnik svečano da pusti u rad semafore i počeće sa funkcionisanjem. Mi smo imali desetak dana, znači, privikavali smo naše sugrađane na postavljenu semaforizaciju. Radilo je žuto trepćuće svetlo kao znak upozorenja. Postavili smo svu vertikalnu signalizaciju, očekujem vrlo brzo i horizontalnu signalizaciju. Ali, znači, semafori od ovog trenutka počeće sa funkcijom. Ovako da kao oni objekat, ali je vertikalna signalizacija, znači da je omogućava na jednoj veoma složenoj raskrsnici koja ide ka Zabili, da su i bili dosta tih, da kažem, udesa, da pre svega se poboljša i sigurnost i bezbednost vozača u okviru saobraćaja, posebno pešaka kojem ovom signalizacijom daje znatno veće i bolje mogućnosti, i siguran sam da će ovde sada biti sasvim siguran i bezbedan prevoz, prolaz za pešake. Bila je ovo prilika da rukovodstvo grada obiđe prostor iza stambenih zgrada u Tabačkoj čaršiji u mesnoj zajednici Ćeba, koji je asfaltiran i preuređen, tako da ovaj deo grada izgleda mnogo lepše, a time je regulisana i pešačka zona u odnosu na parking prostor. Prema rečima predsednika mesne zajednice, ovo je poslednje u nizu etapa koje su prethodile ovom poslu. Uređenje dvorišta je treća faza, s obzirom da smo 2009. uradili prvi deo od broja 14 do 16, 2011. 2, 4, 6 i sada je ovo treća faza gde smo spojili, tako da sada cela dužina Tabačke čaršije iza ima uređeni prostor. Sredstva za ove radove dobijane su od budžetskog fonda za zaštitu životne sredine u vrednosti od 1.200.000 dinara. I to najviše zahvaljujući projektu koji smo imali od 2011. godine. Tada kao bivši odbornik Skupštine grada, a i kao član saveta zadužen za infrastrukturu i komunalne poslove, ja sam se vratio tada budžetskom fondu, dobili smo sredstva i uradili projekat. Tako da sada je bilo daleko lakše dobiti sredstva i završiti ove radove. Znači, ovde sada, da kažem, već stari deo grada, koji je to tako malo i oroneo vezano sa stambenom infrastrukturom, ali uređenje koje je sada izvršeno daje mogućnost da se odvija jedan normalan život stanara koji nije baš mali broj ovde. A ono što smo radili, pustili smo i da ovaj parking prostor ovde bude u funkciji i stanara i slobodan prilaz, tako da je i to u okviru onih dogovora koji postižemo. Mi ćemo i dalje nastaviti sa finansiranjem međubokovskih porušina u samom centru i samim tim poboljšavamo uslove življenja svim građanima.